Sudeći po atmosferi koja je vladala na generalnoj probi drugog polufinala, naš predstavnik na Evroviziji Željko Joksimović definitivno je jedan od glavnih favorita za trijumf u Bakuu. Osim glasom, naš pevač pleni i svojim scenskim nastupom, pa smo se detaljnije pozabavili onim što će nositi na večerašnjem drugom polufinalu. Pa ja mislim da stvarno to nekako je styling za koji će svi morati da kažu Mariji bravo, jedno veliko bravo, zato što svi izgledaju fantastično, moderni. Mariji prilaze sve delegacije, svi šefovi delegacija. Prišao je drugi čovek Evrovizije, prvi čovek Evrovizije juče da je pohvali, pošto je tražio da upozna našeg stilistu i govorio je da on nikad nije video moderniju ekipu. Nakon što smo čuli sud njegove supruge, upitali smo i stilistkinju Mariju Tarlać da li Željko nosi pantalone ili helenke, kao što tvrde pojedini srpski mediji. Željko ne nosi helenke, Željko nosi farmerke, ali ne znamo kako to je ispalo preusko. To nije tako i mi se nadamo da će u snimku koju smo mi gledali vidjeti da on nosi pantalone koje pristaju njemu, njegovim godinama, pesmi, događaju. Sjajno izgleda u tome, to je neko moje mišljenje. Joksimović se ne obazire previše na tuđe komentare i svu svoju energiju koncentrisao je na večerašnji nastup. Pesma je jako bitna i ta melodija je vrlo jedinstvena i nismo nikako želeli da je uništimo nekim movementom koji bi bio možda agresivan, ali ovo je zaista nešto što sam u ovom trenutku najbolje mogao da napravim zajedno sa svojom ekipom i jako smo ponosni na kako izgledamo, kako zvučimo i kako se ponašamo. Željkovim glasom oduševljena je i njegova glavna konkurentkinja za osvajanje pobede, Šveđanka Lorin. Ovaj čovek ovde mi dodiruje srce. On je jedan od najboljih koje sam čula.